Put. Dobro mi došlo. Evo, danas ćemo napraviti jedno kuvano jelo. Biće to krompir sa prelivom pečuraka. Jedno fenomenalno jelo, pa ostanite sa bakom da vidite kako to baka sprema u svoje kuhinje. Za ovaj recept biće nam potrebno oko kilogram krompira. E sad, da li ćete staviti kilogram ili malo više ili malo manje, zavisi od vaše porodice, znači koliko vas ima. Zatim oko 100 ml mlijeka. E, ovdje ćemo staviti i jednu kesicu piletine sa šampinjonima. Znači, tu ima, to ćemo rastvoriti i time ćemo preliti. Zatim jedno 3 jaja, 200 ml pavlake, soli, ulja, malo pipera. I sad ovdje je baka stavila malo suve slaninice. E sad, vi ako ne volite, nemojte, ako ne smijete, opet nemojte. Glavno, moj je predlog. Pa idemo, dragi moji, da spremimo današnji ručak. Ništa nije teško, nije toliko skupo i dobit ćemo fenomenalan obrok. Krećemo! Najprije ćemo razbiti jaje. Razbit ćemo sa našom žičicom. I dodat ćemo pavlaku. To ćemo malo da razbijemo. I u to ćemo dodati 50 do 100 ml mlijeka, zavisi koliko imate krompira. Znači, to smo spremili. Sad ćemo rastvoriti u 50 ml mlake vode ovu kesicu, pa ćemo i to izmiješati. Ovo je najbolje rastvoriti u mlakoj vodi, onda se to odmah rastvori. Dok ovo sve radimo, uključimo remu na 200 stepeni i neka nam se lepo greje. Evo, naš preliv je gotov. Sad ćemo spremiti krompir. Krompir ćemo iseći na listiće. Znači, preliv smo spremili, a sad ćemo krompir. Malo ćemo posoliti. Ja ću staviti malo začina. Znači, ne morate. Začin nije obavezan. Svi oni koji ne stavljaju začinu u jelo ne moraju. Ali baka će evo staviti. Nemojte da mi slučajno pišete negativne komentare zbog toga. Znači, ja to volim da stavim. Svi vi ne morate. E, idemo, biber. Ćemo malo ulja. To ćemo sad sve lijepo izmiješati. Malo ćemo podmazati. Znači, i stavit ćemo samo jednostavno eto naš krompir. Znači, krompir smo poređali, sad ćemo sipati naš preliv. Kažem, koliko ćete staviti sad ovog preliva i koliko krompira, to sve zavisi od vaše porodice, odnosno koliko vas ima u porodici. Ali ovo će biti prste da polišiš.
Znači, malo ćemo prodrmati da nam to lepo siđe dole. Rekli smo da smo rernu uključili na 200. I sad ćemo i poređati našu slanjivicu otosko. Evo, znači, poređali smo slaninicu, ulja nećemo više sipati, slanina je malo masna, pavlaka, sve to, ima sasvim dovoljno masnoće, idemo sa tim u rer, pa se vidimo kad se to lepo ispeče. Pre nego što ga stavimo u rernu, evo, pogledajte malo izbrisa. Evo, naš krompir se ispekao. I naš današnji recept, preliven krompir, je na stolu. Još je vruć, samo što je ovaj izašao iz rerne, pa da napravimo ovu odjevnu špicu i da ovaj završimo naš današnji recept. Nadam se da će vam se i ovaj recept dopasti u kuvano jelo i da ćete ostaviti bake lajkić. A ako vam se ne dopadne, nemojte. Potražite me na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepti, pa mi ostavite tamo sličice ako ste pravili da vidi baka kako je vama ispao ovaj recept. Veoma mi je drago kad mi šaljete i pišete i šaljete slike bakinih recepta. To mi je zaista, zaista puno drago jer znam da moj trud nije uzaludan. Ako se niste prijavili na ovakvi kanal, a vi blago meni, klik s desne strane, imate crveni mali pravogonić, subscribe pa se prijavite. I sutra ujutru ćete već znati koji novi recept je baka postavila, koje je neko novo iznenađenje. Ako već želite, prelistajte baki kanal, ima preko 400 divnih recepata, kuvanih jela, torti, zatim kolača, zatim svega i svačega što kažu od ptice mleko, zaista pogledajte, sigurno ćete naći nešto i za vas što vam je potrebno. Recept pogledajte od početka do kraja, nemojte ništa preskakati, zaista nemojte preskakati jer ćete onda preskočiti neki deo i nećete znati da napravite, pa ćete me onda pitati, a vi znate da baka baš to ne voli, ne volim. Zašto ne volim? Zato što se trudim da vam svaki recept u detalje prikažem. Čim me nešto pitate, a ja sam već to naglasila u receptu, znači da recept niste pogledali dovoljno, znači da ste ga skackali. Prema tome, pogledajte recept od početka do kraja. Ja vas pozdravljam, želim vam svako dobro, budite mi srećni i zdravi, dragi moji, i veseli, delite vaše osmehe vašim prijateljima. Ljubim vas baka odavde do neba, do zvijezda i zna se do Boga. Ostanite i dalje na Bakinom kanalu, čim se ovo malo prohladi, ja i djeka ćemo izvršiti degustaciju. Čujemo! Evo, krompir nam se malo prohladio, pa ćemo sada ga probamo da vidimo kako nam je ispao. Tačno sam znala da će da padne. Još je malo vruć. Kako miriše. Opa. I slano dovoljno.
Imaš deka viljušku? Jel imaš? Uzmi jednu viljušku. To je lepo. Odlično. Savršeno. Kako mu je ovaj prilip dao fenomenalnu ukusu, zaista. Ovo što je dobro. Da jedemo bez hleba. Ne treba nam hleb, zaista. Napravite, probajte. Evo i sneg nas je iznenadio, pa je Dejka morao ponovo da izvadi lopatu. Želi ste da vidite Dejku, pa evo ga. On mi se malo sakrije po tu bundu i po kapu. Popiću ću malo napred, ako mogu da ga uhvatim. Rekao mi je da ga ne slijedam. Malo. To je moj deka. To je moj momak. Ako nisam ja zviždala, ono za malo da podigne, pogine na bicikl.